Pre svega, svaka čast, Majo. Ti imaš jednu prelepu boju glasa, jako toplu. Tebi se veruje kad pevaš i vidi se da pevaš iz duše. Imaš sve vreme taj blagi osmeh, isto onako kao lepa Brena, to je njen fazon totalno. Tako da mislim da ti M leži ova pesma, M si nam prenela tu neku svoju emociju. Meni je ovo super. Ćao. Jesi dobra? Izgledaš kao da si na ovoj sceni bila 30 godina. Divno, divno, divno. Samouvereno. I meni se jako dopala tvoja interpretacija. Eto, nešto ja ne bih dodala. Majo, svaka čast. Ja ne bih ništa dodao, oduzeo. Znači, ti si meni super. Mogu da te slušam celo veče. Ne smeta mi ni tvoja boja glasa i Trileri su umereni. Brena, lepa pesma, savršen. Hvala. Ja moram se složim s kolegama. Znači, vidi se, što je Dule rekao malo pre dok si pevala, znači, vidi se da uživaš da pevaš i da to voliš. Jednostavno, sve to čisto, sve to kako treba. Znači, izabrala si pravu pesmu koja tebi super stoji tvoje boje glasa. To si donela kako treba i ja ti čestitam, odlično je bilo. Hvala. I sad je on rekao šta sam ja rekao. Ti govoriš šta sam ja rekao, to ću ja da kažem. Ovaj,
meni je prijelo zato što vidim da uživaš. Ajde što pevaš tehnički okej, korektno i čisto i sa lepim vibratom i u tom stilu, to je okej. Ali stvarno uživaš dok pevaš. A to je u stvari, ipak je to, tu si da preneseš neku energiju. Ljudi koji ne uživaju dok pevaju, ne mogu lako da prenesu neku lepu energiju. Tako da je uživanje slušati ljude koji uživaju dok pevaju. Lepo je bilo, lepo. Hvala žiriju. Majo, da li si zadovoljna komentarima?